U okviru jubilarnog festivala Kalemegdanskih sutona u paviljonu Cvijeta Zuzorić očekuje nas dva muzička koncerta mlade i talentovane pijanistkinje Ane Stefanović. Ona je gost ovoga jutra i predstavit će nam ova dva koncerta. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro, hvala. Kada, evo sad, dakle, dva koncerta u četvrtak, 5. jula. Hajde da krenemo od tog prvog, koji će biti sa mamom. Da. Moja majka, pijanistkinja Dijana Jovanović i ja održimo vam koncert u Cvijeti Zuzorić. Zove se Od Rahmanjinova do džeza. I to je zaista interesantan program jer u sebi sadrži i kompozicije, manje poznate kompozicije ruskih, ukrajinskih kompozitora Rahmanjinova, Šamo, Sesko i moje autorske kompozicije za klavir koje su onako dosta, kako da kažem, spoj savremene i filmske muzike. Zbog čega ste se odlučile da to bude ruska i ukrajinska muzika? Zato što moja baka je Ruskinja, tako da negde imamo te korene i uvek smo, ja sam koncertirala još od djetinjstva, mama me je stavljala kao gost svojih koncerata i uvek smo popularizovali rusku muziku. Verovatno ta krv radi svoje. Dobro, onda će se desiti 9. jula tvoj drugi koncert. U pitanju je veče tvoje autorske muzike pod nazivom Veruj. Veruj, da. Naziv Veruj potekao je od mog prvog singla, objavila sam ga ove godine i govori o ljubavi, o nadi, o veri i taj koncert je nekako dosta lični zato što u sebi spaja moje pesme, pišem pesme na srpskom, na engleskom, na španskom jeziku, ali ove će sad biti više na srpskom, malo onako više prilagođene našoj publici i specijalno iznenađenje celog koncerta su gosti, violiniskinja, moja koleginica violiniskinja Jelena Pejanović sa kojom sam na specijalističkim studijama na Fakultetu muzičkih umetnosti, evo završavamo, i Miša Krstić i hor Balkan Singing Orchestra, tako da bit će onako nov zvuk, hor, klavir, violina, moj glas i tako. Čekaj, samo pre nego što sad nastavimo priču oko koncerta, pišeš na španskom i na engleskom? Da. Što pretpostavljam znači da ih dobro govoriš. Mora da ih znam. Ali pevaš i na ruskom i na ukrajinskom, je li tako? Što znači da i te jezike govoriš? Pa, ruski govorim, ukrajinski na ukrajinskom pevam. Mislim, razumem ga, zato što moja baka je živjela dugi niz godina u Ukrajini, u Černjigovu, jedan grad pored Kijeva, i svakog leta sam ja kao dete išla tamo, tako da sam svakako razumem ukrajinski. Dakle, imaš osjećaj za taj jezik. Da. To je ono što je važno. Kako ovaj koncert je koncipiran? Ovaj o kom govorimo, o ovom autorskom. Pored tih gosti o kojima smo sad pričali, pored te muzike, šta je ono što želiš da predstaviš publici? Uopšte, koja je publika koju ti očekuješ na svom koncertu? Pa ja očekujem publiku koja može da bude bilo kog uzrasta, od 5 do 90, ali to je publika koja ima osjećaj za umetničku muziku. Moja muzika je generalno spoj nekog popularnog, modernog zvuka, mada u ovoj nekoj akustičnoj varijanti. Nije to sad neka varijanta sa bitom, sa modernijim zvukom, nego je više akustično, malo je svedenije, primerenije. Čak dosta sam dobijala komentara da podsjeća na neku muziku 80-ih, 90-ih godina, kada je kod nas bila drugačija situacija na muzičkoj sceni. Tako da to je muzika koja je kombinacija filmske, popularne, balade, muzikal, sve ono što ja slušam, što je na mene imalo veliki uticaj. Tako da to je ono što sam htjela da spojim u koncertu. Pa dobro, u svakom slučaju verujem da će publika uživati i negde mislim da nije lako baviti se tom vrstom muzike u današnje vreme kada su neke druge vrste muzike popularnije, ali i ta muzika nađe svoj put i nađe svoju publiku. To je ono što je bitno. Kvalitetna muzika uvek nađe put. Ono što sam voljela da kažemo gledacima, malo tebe da predstavimo. Sa 15 godina si upisala muzičke umetnosti. Da, Fakultet muzičkih umetnosti sa 15, pa sve sam, i diplomirala sam sa 19, sve se to desilo. Diplomirala si u vreme kada bi trebalo tek da se upiše.
Ne, nije sad da se nešto hvalim, to je više bio sticaj okolnosti zato što sam jako rano počela. Ja sam klavir počela da sviram sa 5 godina, upisala muzičku školu Josip Slavenski i moja mama je bila ta koja me uvela u taj svet i stalno smo koncertirali, išla sam na razna takmičenja po inostranstvu, a uporedo sa klavirom počela sam da se jako interesujem i za pevanje i počela sam da pišem svoju muziku. U početku je to bilo nešto, da kažem, sada bi bilo glupo da slušamo, ali posle se to razvilo i izgradila sam svoj stil i eto, sada sam na tim specijalističkim studijama, planiram da upišem doktorske, tako da to se nekako sve spontano razvija. Sve u svemu jedna lepa karijera je pred tobom. Evo da kažemo gledalcima da ti sada imaš 23 godine. 23, da. Mlada si i pred tobom je tek mnogo toga. Ono što bih voljela, evo sad za kraj ovog razgovora, da još jednom pozovemo gledalce Svitanja da dođu na ova dva koncerta. Jedan je u četvrtak 5. jula, a drugi je 9. jula. I mislim da je idealno da ih pozovemo tako što ćeš ti nešto otpevati ovako rano ujutro. Nadam se da ti neće biti problem. Otpevaću, samo bih voljela da naglasim samo vreme, da kažemo. Znači u četvrtak u 19 časova, 5. jula, a u ponedeljak u 20 časova. Dobrodošli, ulaz je slobodan. A sada ću da vam otpevam jednu ukrajinsku pesmu, pošto smo baš pričali o tome. Namaljuju tebi zori, naslikaću ti zoru. Naslikaću ti zoru. Taman je idealno za ovo jutarnje vreme. Izvoli. I maljunog той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що до сонця то є я. Моє серденько, послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес ночі, і малюнок той складу, що ті зорі то є ти.